ona je jedna izuzetna devojčica, jako vredna, marljiva, jako, jako muzikalna. I to je u stvari nešto što je izdvaja od ostale dece. Zaista smo spremali ovo bez ikakvih problema, veoma smo i lako i brzo spremili koncert, tako da jeste uživanje i znači mi što mogu da joj pomognem da nastavi svoj napredak u karijeri. Mislim da je jako talentovana i da super svira i da ima mnogo još toga ispred sebe. Jako uporna, jako vredna, strpljiva, hoće da radi, grize prosto za nešto što se njoj sviđa. Vrlo je temperamentna, ponekad neposlušna, energična. To je u stvari nekako čini mi se prava reč za nju, energična. Važno mi je da pružim podršku mlađima od sebe, zato što i meni je bila pružena podrška, omogućena mi je da odem, da studiram u inostranstvo i osjećam i odgovornost i zadovoljstvo u tome. Mislim da je jako važno da postoje inicijativa kao što je ova koja podržava mlade muzičare, koja im omogućava da dobiju nešto što u normalnim okolnostima ne bi dobili, kao što je u ovom slučaju instrument.